napravila inicijativa da se sada povežemo kao škole i možda na planu ovog odeljenja, našeg odeljenja za scenski audio-vizualne umetnosti i Gimnazija škola Arce Nikolov sa svoje strane da ima interesovanja za te oblasti, tako da i ova saradnja eto urodila plodom posle 10 godina da razmišljamo da je granamo i na druge oblasti kojima se obe škole bave.